Bacit ću reči niz reku da teku kao uvelo lišće. Neka ih šivaju brzaci, neka ih teše tijaci, meni ne trebaju više. Neka ih plaše šumovi u noći, dok šapuću kad će jutro doći. Jer izdale me kao izdajice, reči moje, moje uzdanice, tako i mi treba. Čutke je išla pored mene, čekajući lavina da krene, ali tišina osta. I sad umjesto da je ljubim, ja se spremam da pogubim sve te nežne reči sveta. Jer ako žele da polete, samo kad se same sete, nek doteku nekom drugom. Dragi prijatelji, možda ste uspjeli da pročitate da su ovdje bacili Rimljani novac kako bi od božanstva izmolili milost i zahvalnost za izlečenje. Ja sad bacam prvo, znači, za zdravlje svoje ćerke, za zdravlje svoje druge ćerke, znači, evo, za zdravlje, da ih prati sreće, sve ostalo, za zdravlje supruge. I evo, umjesto za svoje zdravlje, u stvari nemam, nestalo mi ovih žetona, za svoje zdravlje bacam, znači, evo. I bacam, znači, za zdravlje svih vas, drugari, da zaista vam bude ok. Evo, ja mislim na vas i ovim neformalnim trenucima. Evo, znači, da vam Bog da svako zdravlje, znači, i svu sreću, šta god vi radili i kako god radili. Evo, to je čak, ovo je u forintama nešto, sad da vam ne objašnjam, ali ne bih to, znači, da zdravlje i sreću svića. Evo, da vam se javim za jedno malo neobičnog mesta i da vam pošaljem poruku. Svoju poslugu poradim. Otprilike. Subota. Neki od vas ste možda u ovom trenutku u kazinu. Neki od vas montate film. Šta vam je bacao rulet? Zašto niste igrali malu seriju? Zašto ste prešli iz ovoga broja u onaj drugi i tako dalje? Ali većina vas čeka večeras finale Lige šampiona, čeka veliku dramu između Chelsea i Manchester City-a. Naravno, ja ću dobijem tekmu, navijem da tekma bude dobra, ali do tada, znači, se bavim, evo, malo oživljavanjem sobstvenih fizičko-mentalnih kapaciteta, kako bih mogao da izdržim sve vaše pozive koji su toliko besmisleni da meni dođe da padnem u komu momentalno, kao za sve vas koji ste gledali ono Vratić se rode, kao kad pičak ono priča, pa mu ovaj kaže krlja važi, ali na kraju da padneš u komu. E, otprilike ta fora neka, znači zovite me samo ako imate šta da pitate. Ako ne znate šta da pitate, zovete tek da zovete, molim vas, nemojte da zovete, jer imam preče stvari. Sada sam ovdje, posle idem malo u saunu, onda idem u ovu hidromasažnu, onda idem u tursko kupatilo, posle toga idem u ovu finsku, pa infracrvenu. I sve to se nadam da će mi bar malo pomoći da 1% zaboravim i kockanje, i vlaz, i ove YouTube kanale, i stranice na Facebooku, i sve moguće stvari. A vama želim svako dobro, vodite računa kako ćete vikend da provedete sami sa sobom i sa vašim porodicama, kao stvaraoci ili kao rušilački faktor. Pozdrav, čao!